Ćao, ja sam Jelena, dobrodošli na moj kanal i u još jedan novi video. Kao što vidite po naslovu, danas ću da se rešim dela svoje šminke. Smatram da je zaista vreme za to. Proleće je pravo vreme da raščistimo svoje kolekcije i svoje ormare i svoje prostore i sve ostalo. Uglavnom, ja sam negde u oktobru, novembru snimala i jesenje čišćenje, tako da ću vam linkovati te videe ispod. Ovi videi koje ću sada snimati neće imati veze sa tim, dakle snimit ću samo čišćenje šminke, odnosno pokazat ću vam čega se rešavam i reći ću vam zašto se tih stvari rešavam. Na ovoj polici ovde mi stoji šminka, neki komadi su i gore neke palete, međutim nije ni važno što se to ne vidi, jednu paletu ću samo izbaciti sada. Uglavnom, pravo je vreme da se rešim nekih stvari, zato što sam u poslednjih nekoliko nedelja dosta nove šminke i kupila i prosto ne može sve ni da mi stane na ovu policu ovde. A postoje komadi koje ne koristim iz nekog razloga za koje se prosto ne hvatam, zbog nekih drugih proizvoda koje više volim. Takođe, postoje neke proizvodi koje čuvam, eto, čisto da vam u ovom videu kažem da ih se rešavam, prosto da znate šta se desilo sa njima, zašto ih više nema na kanalu. Možda je čak nečemu i prošao rok, ne bi trebalo, ali eto, proverit ću. Uglavnom, hajde da krenemo. Inače, ovu šminku ću da ponudim drugaricama, eventualno ću možda nešto da pokušam da prodam, ali mislim da ću da podelim svojim drugaricama. Prva stvar koja se rešavam jeste ova Catrice Astrology paleta. Mogli ste da je vidite, čini mi se, u januaru ili u februaru u nekom videu. Sad ću vam pokazati kako izgleda. Dakle, otvara se ovako, ima dva ogledala. Ovde imamo horoskopske znake. A paleta izgleda ovako, malo je musava zato što se dosta trusi. Paleta kao paleta mi se na prvi pogled jako dopala, nijanse mi jako lepo izgledaju, međutim nisam najzadovoljnija što se tiče toga kako ove nijanse izgledaju na mojim očima, kako se ponašaju i sve ostalo. Pritom, kada ih nanosite, senke dosta liče jedne na druge. Zaista ovo nije paleta koja mi je potrebna, pored drugih koje imam i koristim. Naravno, ovo nije najlošija paleta na svetu, daleko od toga, ali nije moj prvi izbor i zaista nema potrebe da je čuvam u svojoj kolekciji, da ona samo stoji i skuplja prašinu kad neko drugi može lepo da se igra sa njom. To je to. Drugi proizvod je također Catrice, tako se nekako namestilo. Uglavnom, izgleda ovako i ovo je, čini mi se, kolekcija jesen-zima. Ovo je nešto kao ruž, sjaj, nešto između. Izgleda ovako, jako je neobične boje, pakovanje inače predivno. Piše ovako, color changing lipstick with holographic finish. Dakle, ruž koji menja boju sa holografskom završnicom. Što se mene tiče, ovo se može nanositi jedino četkicom i onda dobijate taj neki sjaj. Ako pokušate da nanosite ovo kao redovan karmin, em neće biti svuda jednaka boja, em će nekako na nekim mestima da se uhvati previše boje i stvarno ružno da izgleda. Ja sam ovo probala dva puta i to je otprilike to. Ako neko bude želeo, ja ću ponuditi, ali zaista ovo nije nešto što će bilo ko koristiti na svakodnevnom nivou. Čuvala sam ovo zato što sam mislila da mi može koristiti u nekom videu, međutim zaista ne, imam ovo od oktobra, bukvalno nisam jednom posegnula za tim, zato zaista nema smisla da ovo čuvam više. Dakle, ovo se zapravo zove Charming Fairy Lip Glow 010 One Miracle Fits All. Dakle, ovako kao ideja stvarno je zanimljivo, ali zaista nije iskoristivo. Naredni proizvod imam predugo i zato ga se rešavam. Nisam sigurna ni da li ovo još uvek postoji, mada verovatno postoji. Ovo je Oriflame The One Lip Sensation Whipped Cream u nijansi nešto je bilo pink. Ovde sad ne piše, čini mi se. Aha, piše Strawberry Cake. Ja da vidim. Uglavnom, ovo je nešto između sjaja i tečnog ruža. Ja ovo imam... Koliko ja? Ja ovo imam više od godinu dana. I prosto mislim da je vreme da se rastanemo. Ovako izgleda, više onako na usnama deluje kao neka vrsta sjaja, ali recimo sjaj sa jačom pigmentacijom, lepa je roze nijansa, ali se također za ovo ne hvatam i prosto nema smisla da mi više stoji, a imam ga predugo. Sljedeći proizvod od kojeg se opraštam bio je moj veliki favorit, međutim zaista se predugo nisam uhvatila za ovaj puder i prosto mi je previše taman, pogotovo ove zime sam bleđa nego ikada. Radi se o Vichy Derma Blend 3D Correction puderu u nijansi 35 Sand. Ja sam ovaj puder, mislim ovu bočicu pudera, pošto sam jedan ceo potrošila, ovo mi je dakle drugi,
Svega sam ga nanela dva puta. Dakle, previše mi je taman, nema smisla da mi stoji u kolekciji. Ovo ću možda i da prodam, zato što mu nije istekao rok trajanja. Ja stvarno pazim na takve stvari. Uglavnom, ovo je puder pre svega za masniju kožu, za kožu sa nepravilnostima, onako je gust, mus teksture, vrlo visoku pokrivnu moć ima i stvarno za takvu kožu je odličan, za suvu nikako. Što se mene tiče, ja sam ranije imala nekako bolju kožu za ovaj puder, odnosno sad kako mi je malo suvlja, zaista mi više ne odgovara. Kažem, svega dva puta nanet, stoji mi tu bez veze, bolje da ga prodam, prosledim ili nešto treće. Nešto što mi predugo stoji i od čega mi je žao da se oprostim, ali prosto vreme je, jeste Golden Rose Liquid Glow Iluminator. Ja sam ovo mnogo puta hvalila, ja sam ovo dosta i koristila, ali prosto ja šminkam samo sebe, a ovo ima 30 ml, ovo je u suštini neka vrsta tečnog highlightera. Ovo je nešto predivno, ima savršenu pumpicu, dakle, pogledajte ovo, pogledajte ovaj sjaj. Mislim da postoji samo u ovoj nijansi, piše samo Starlight. U suštini ovaj proizvod može da se koristi i kao neka vrsta primera, međutim ja zaista ne volim da mešam svoje pudere sa nečim ovako sjajnim. Može da se koristi kao neka vrsta iluminatora, dakle da nanesete na puder na neka mesta na licu koja želite da vam sijaju. Možete koristiti ovo i pojedinačno, odnosno i odvojeno, a i u dodatku sa još nekim highlighterom za onako baš jak sjaj, vrlo lepo izgleda, stvarno fenomenalan proizvod, ali prosto imam ga godinu i po dana sigurno, a mislim da je vrijeme da se oprostimo. Prosto ovi proizvodi koji su tečni imaju kraći rok trajanja. Prelazimo na Essence, ovo je nešto što imam godinu dana, međutim odvajam ga iz šminke, da li ću pokušati da ga koristim na telu, nisam sigurna, mada jesam ga malo koristila u tu svrhu, ali ne znam da li sam ga pola potrošila. Izgleda ovako, ima odvratnu pumpicu koja ne radi kako treba. Essence Glow to Go Illuminating Setting Spray, dakle spray za fiksiranje šminke, za taj neki sjajan finish, ima šljokice u sebi i zaista ima vrlo loš upraskalicu. Raspršivač, u stvari, pokušavam te reći da se setim. Izuzetno loš raspršivač. Što se tiče toga kako izgleda na licu, ja nisam baš previše ljubitelj toga da imam šljokice na licu. Može lepo da izgleda kada ga nanesete blago i kada lepo pređete sunđerom, preko toga zaista može lepo da izgleda, ali predugo ovo stoji u mojoj kolekciji, a da se ne koristi. Kažem, probat ću možda da nanesem na noge da vidim kako izgleda, možda eventualno dostavim za more, ali iz ovog dela sa šminkom definitivno leti. Naredni proizvod također imam predugo, a stvarno se ne hvatam za njega. Reč je o Golden Rose mat tečnom karminu, dakle ovi njihovi klasični mat tečni karmini, ova je u nijansi 23. Ova nijansa dosta podsjeća na onu nijansu broj 10, dakle ova koja je malo sivlja, ljubičasto siva. Lepa je nijansa, nosila sam je u nekoliko videa, međutim u posljednje vrijeme stvarno sam kupila i dobila dosta karmina i prosto ovaj mi nije potreban, nisam se uhvatila za njega mjesecima, a imam ga predugo. Planiram da kupim nekoliko ovih ruževa, ali u nekim više mojim nijansama, dakle u nekim nijansama koje ću češće nositi. Naredna stvar koju moram da bacim, za koju sam sad shvatila da je prošao rok, nisam ni znala, jeste Aurin lepak za trepavice. Ovo meni sve vrijeme stoji u kutiji i u ovom celofanu, kako se ne bi osušio. Koristila sam ga više puta, međutim ja stvarno ne nosim često veštačke trepavice i prosto prošao mu je rok da nisam ni primetila. Dobro je da sam sad pogledala jer ne bi bilo u redu baš tako blizu oka da stavljam nešto čemu je prošao rok. Što se tiče Aurinog lepka, odličan je i stvarno ukoliko tražite dobar lepak za trepavice, pogledajte njega. Ovo je providna verzija, dakle on bude beo kad se nanese i onda se suši u providnom. Samo sam njega do sad koristila prosto kad su veštačke trepavice u pitanju, ja sam početnik. Tako da eto, to je to. Imam, odnosno nemam, nego treba da kupim novi. Naredna stvar, dosta sam se lomila oko ovoga, međutim odlučila sam da se ipak ovog rešim. Radi se o Ingrid setu za konturisanje. Zašto se ovoga rešavam kad sam ovo hvalila? Rešavam se zato što trenutno imam jedno 3-4 seta za konturisanje i prosto nije mi potrebno toliko. Tako da sam odlučila od ovog da se oprostim.
Izgleda ovako, ima ovu kontur nijansu, rumenilo i highlighter. Sasvim dobra paleta, pogotovo za tu cenu, košta možda 700-800 dinara. Dakle, za sva tri ova proizvoda ima 19 grama u sebi, stvarno će vam dugo trajati. Jednu sam, ili dve, čak sam vam i poklanjala u jednom nagrađivanju i javljale ste mi da ste zadovoljne. Stvarno je dobar proizvod, ali zaista mi nije potreban i prosto nema smisla da mi tu stoji na polici i zauzima mesto. I poslednji proizvod, mislim da je dosta za sada. Poslednji proizvod kojeg ću se sada rješiti je, nećete verovati, Lumsovo rumenilo Precious Coral 03, 5,5 grama, možete ga naći u Liliju. Izgleda ovako, predivna nijansa, međutim milion puta sam vam govorila da mrzim ovaj proizvod zato što se toliko trusi i teško se nanosi i ne može lepo da se uhvati na četku, ako ga otresete sve će da spadne. Dakle, moj najveći problem je to što se trusi, a na licu se ne primećuje nešto mnogo. Imam bolja rumenila, trenutno mi je omiljeno ono Catrice Blush Box. Sad sam opet gledala ovo kao da li da ga se rešim, ali razmišljam, nisam ga uhvatila u ruke mesecima, a imam ga već 2 godine, tako da nema smisla da ga čuvam. Što se tiče ovih proizvoda, ovako što su u kamenu, dakle recimo ove palete, bronzer i rumenila, highlighter i slično, tim proizvodima rok trajanja je nešto duži i vi njih čak i posle više vremena možete da koristite, čak i ako je prošlo na primjer 12 mjeseci, zato što to možete prosto da uzmete i naprskate alkoholom. Sad ću i da vam pokažem, to sam vam već pokazivala. Dakle, ja sam kupila ovu bočicu sa raspršivačem i u nju sipam alkohol, to sam kupila posebno, litru alkohola, prosto jeftinija je. Uzmete, naprskate, ostavite da se osuši i znate da vam neće ništa izazvati na licu i to je to. Toliko od mene za danas. Ja sam zadovoljna ovim čišćenjem, izbacila sam 10 proizvoda iz svoje kolekcije i napravila mesta za nešto novo. Svakako kako dolaze novi proizvodi, trudim se da izbacujem neke stare koje ne koristim ili prosto koji su mi višak. Uglavnom, ove proizvode će većinom dobiti moje prijateljice, nešto će naravno i da leti u kantu. Što se tiče ove vrste videa, dakle ovih kao declutter videa, ja se nadam da vam se oni dopadaju. Ako vam se dopadaju, lajkujte ovaj video i pišite mi to ispod kako bih znala da ih snimam opet kada budem čistila svoju make-up kolekciju. To je to, pretplatite se na moj kanal ukoliko već niste, a mi se vidimo već za nekoliko dana u nekom novom videu. Ćao!